se lesno, da se dobije igra. No, samo malku zna kako da se odigra. Dava se lesno da se osvoji sve to cel. No ne bi možel se koji da uspe. Ja znam, ja sam probao se, možem sakam uspevam i zemam se. Ja sam čovek običen, sve od mene ne bude. Toj me vodi nemam, ja strah, vo mene ja sum i znam. Pola čovek, pola sunce, sem okem su možem, ja se. Strašno nezamislivo, ne veruvam. A samo malku znat kako da preživeat. Vo sve koji postoji skrijene dlave.